Ozren Jovanović iz Stare Pazove izazvao je požar u svojoj kući i dvorištu zbog pokušaja plenidbe imovine zbog duga starog 15 godina. On je prilikom pokušaja izvršenja zapalio bale slame u dvorištu i na spratu kuće u Masarikovoj 47 u Staroj Pazovi. Došle da mi istele, razbili mi bravu, htjeli su sad da mi ubiju. Kakav je to način? Pa ja sam valjda državljan ove Srbije ili nisam? Ovdje moja porodica i ja živimo preko 100 godina na ovoj adresi. I šta treba sad? Da je damo za 2000? U razgovoru sa njegovim advokatom saznali smo da je dug napravio otac Ozrena Jovanovića pre 15 godina prema privatnom licu i da je tada iznosio 2000 maraka. U međuvremenu, zbog prispelih kamata, dug je dostigao cifru od 8000 eura. Pa ja imam štale, jako velike, koje mogu da stane 80 komada stoke. Kod mene je firma već 10 godina koja je zakupila štalu i koja može da mi to otplati. Jovanović zahteva od nadležnih da ga obaveste za koji iznos je prodata njegova kuća i koliko njemu pripada kada se isplate zaduženja. U suprotnom, ako dođe do novog pokušaja izvršenja, preti da će zapaliti sebe i porodicu. Prodali su mi kuću, poslali su mi da je prodata kuća, pošto je prodata, ni zašto, ni koja cifra. Ne piše uopšte cifra koliko sam ja dužan. Ne piše cifra pošto je kuća prodata. Jel treba ja da dobijem nešto od te kuće ili ja još sam dužan? Zapalit ću kuću kompletnu. Ja imam 3000 bala slame na tavanu. Znači pola Pazove će goreti ako je upala. Komplet, familiju, zadavim sve. Nakon ovog incidenta izvršitelji su se povukli, a pošto je požar kontrolisan, lice mesta su napustili vatrogasci i policija.